I pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Minecrafta i to je epizoda 3 gdje ja i ova moja sestra igramo Minecraft. Pozdravi se. Evo me. Ok, šta ćemo mi sada raditi? Pa ti si počeo da kopaš neki rudnik, koliko sam vidjela. Jesam. Tačnije u prošloj epizodi. Pa možemo da ga završimo. Možemo. E sad Kad nešto, dole? dobro, nešto ja moram da najavim za YouTube, a to je da ću sada počnem da snimam horror igrice i bit će facecam. Ko ne zna šta je to, to znači kao da mi se vidi lice dok igram. Kao kad iskoči nešto Da. čudno, da kažem. Mi imamo 18 metala, isto meni čini. Da, 18. Pošto imamo mačeve i po jedan kramp, 18, uzmi ti i napravi po 2 oklopa. Oklop. Pa ne znam da li ćemo imati. Ma imat ćemo za jedan onaj oklop, za prsluk. Pa ajde. Ajde sad ću to. Ok. Ostaje... Joj, ja napravila ovaj blok. Šta mi treba? Evo ti jedan prsluk. A ja ću sebi napravim jedan kramp. Ok. Čisto da... Ako nađemo sad neke rude, pa... Eto, ti sad da si ima. Čisto ti idi u taj rudnik što sam ja napravio. A ja ću ovaj dole što sam našao. Evo, samo da ostavim neke nepotrebne stvari. Kamena treba. Imam ja 15 kod sebe. Ja kod sebe imam jedan štek i 45 još. Gde da ja kopam rudnik? I ja nemam baklji, sad se provalili. Sad ću napravim. Nemam baklji. Kolika rupčag. Šta? Valjda će mi 8 biti dovoljno, ali neće. Ako biti još jedan. Ok. Samo da ja izračunam. Dobro. Si se ti ovo pela gore? Pa ja sam valjda, ne znam. Dobro. Čekaj, Da idem ja u rudniku kad dole da idem. Da kopam rudnik. Tamo gdje sam ja krenuo. Onaj da što si ti započeo, da ga kopam? Kopaj, kopaj. Dobro. Vidjela sam u onoj velikoj, da kažem, kanjonu. Sad sam vidjela ima nešto malo ugla. Pa ću kasnije vidjeti. Pa ja sam u tom kanjonu. Dobro, ako nađeš metala, uzmi ga. Hoću. Ako nađem zombija, Pa ubi ga. a ako on mene ubije. Šta je da mu radim? Ok, vidim ovdje ćorsokak. Jeste. Čudi me što nismo... Ajde samo dođi kasnije da kako se zove, da im pomogneš za rudnik. Ok. Koliko sad ja ne vidim da nema ništa. Čekaj bre. Tako je. Ja ću da probam ovdje. Čujem pauka. Evo ga metal. Iskopaj ga. Ima ga dosta. Mi sad nađemo oko 54 dijamanta. Kad bi bilo. Pa kad bi bilo, ali ne nalaze se tako. Imam 8 metala. Ok. Ko će da nosi gore? Šta? Ajde ja. Što će od iskopa.
Onako da gledam. Da gledam ili ima metala. Ja negdje čujem pauka, što možda znači da smo blizu nekog rudnika. Ja nikada ne palim ovaj, kako se zove, taj. Nikad nije upaljen zvuk, nemam pojma zašto, ali tako, izrazno. Okej. Evo, podijelila sam nam ove kremenagle 777. Evo ti, čekaj. Ti uzmi to. Ti imaš 7, tako? Da. I gore ima oko 20 do 30, malo manje. Dobro, znači... Evo još metala. Ti imaš 7, 8. Ima baš dosta metala. Evo ti Sad još imam... 3. Šta će mi? Uzmi. Imam ja još kod sebe. Čekaj, nešto mi zabavilo. Jesi pronašao nešto? Čekaj bre, udarit ću te. Ja negdje čujem pauka, sad ne znam gdje. Ga ti čuješ? Ja sam našla, dođi. Možda je ovdje, jeste. Ja ću, beži. Šta bi? U baku si. Čekaj, ja se gubim, ajde. Ajde, evo kako je Creeper! Za malo, brate. Pazi, Evo ubi ga. Skloni se! Tebe sam udarila. Sad. Nešto mi zalag... Bio neki lag. Ne vez. Možda nam je pomogao za malo kamenja. Ok, polako sad. Jel ima? Dosta ruda. Uzmi. Ima uglja. Ima. Tamo, evo ga zombi, čekaj, ajde. Hoćeš ti? Ja vidim creepera. Jel ne ide kod mene? Ne, kod mene. Evo, idi ga ti ubijat ću da iskopam ugalj. Ima još metala. Kopaj ti metal. Znaš te creepera? 3 creepera i 2 zombijera. Okej. Ajde, čekaj, da ne pukne, puče. Da ne pukne i onda pukne. Pa nije ni nešto puno iskopao, 2 ove kocke kamen. Čujem slajma. Uplaši me bre. A to zombi kod tebe, čekaj. Aha. I to dokopam uglješ. Ovdje... Evo, ja sam našla baš dosta metala. Što se tiče, ovdje ima baš dosta metala. Da sam upao u ovaj blok, dole isto neki rudnik. Pa možda to onaj rudnik koji tražimo. Moguće, pa velika je dubina, on je baš... Dobro, dosta mi uglješe za sva vremena. Ček da jedem da oporavim se. Jao daj, ja sam, čekaj. A dobro je. Ja rekao sad sam, a to si ti, ja mislim zombi. Nemoj mene ubiješ. Neću bre. Evo ga creeper, ja ću gubijem. Ajde. Pa nije fora, kad ga napadaš treba da se udaljiš, udariš ga jednom. Znam, udaljim se, ali pukne tajanstveno. Ajde ti... Ajde ja ću ovog.
Ajde ti, ne znam, ajde ti kopaj ovaj, kako se zove, ugalj. Ne znam, ja ću ovaj, kako se zove. Ovaj metal. Okej. Evo ga zombi, drži trulo meso. Koliko uglja ima to? Ajde bre. A baš kad sam pričao ne možda nađemo rudnik, mi ga nađe. Što se tiče metala, nećemo imati nekih problema. Oho, skeleton. Pogodi me. Gde? I ovdje ima lave. Zlato, našao A sam ti zlato. si tu. Zlato, ajde ja ću. Tako je neka zamka, ajde. A da, sigurno. Oho. Ko bi postavio? Herobrine? Mm. Ko je to? Zombi. Skeleton. Ne, zombi. A drugo, brate, ti ono ubiješ ga, a on u odelu i kad ga ubiješ ne da ti odelo. To je... A dobro, znaš koga ja čujem? Ja čujem slajma. Jel ga ti čuješ? Ne, meni je uvijek isključen zvuk. Onako kao hoda, tu tapka i to. Dobro, ajde. Ovdje je duboko, mogu da padnem i da izgubim. Možda ima nekog. Ja kod sebe imam još 6 metala. Ja kod sebe imam 13. Okej. Napravit ću sad radnu tablu, imam ovog drveta. Da napravim, da napravim ovaj kako zove, šporet. Da ispečem ovaj metal, da napravim sebi odelo. I tebi. Dobro. Dobro ljudi, to je bilo... Daj mi samo metal. Čuti bre kad završavam epizodu. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali, vidimo se u 4. i pozdrav.